Derikožama preti kazna i do čak 276 miliona evra. Evropska unija je kompletna samo sa Zapadnim Balkanom. Srbija želi više evropskih investicija. Blokada Srbije zbog Rio Tinta svake subote. RTS upumpao 50 miliona dinara u režimske medije. Ove i druge teme iz današnje štampe komentariše Petar Gajić, novinar televizije N1. Petar, dobro jutro, hvala ti što govoriš za Probudi se. I evo, ja sam upravo sada pročitao i ovu vest. Dakle, svedoci smo naravno da poslednjih dana kreće ta pojačana kampanja protiv svih nas koji smo zaposleni i na televiziji Nova i na televiziji N1. I u tom poslednjem nizu napada označeni smo kao neprijatelji države. Koliko je sada ovo opasno? Pa jeste veoma, veoma opasno. U stvari, mislim da je predsednica Narodne skupštine to rekla. I mislim da je ona izostavila jednu reč, a to je reč zloupotreba. Dakle, mi smo neprijatelji zloupotrebe države. A do zloupotrebe države dolazi kada ne postoje kritički mediji, kada se ne dovodi u pitanje ono što državni funkcioneri saopštavaju i ono što državni funkcioneri rade. A mediji, United medije, su zapravo retki koji to i rade, koji jesu kritični. Ima naravno još kritičkih medija, nismo mi jedini, ali mi smo vodeći kritički mediji u Srbiji, dakle mediji koji postavljaju pitanja i dovode u pitanje sve što rade i predsednik Vučić i predsednica Narodne skupštine Ana Brnabić i ostali državni funkcioneri. I naravno da je posao funkcionera negde da se brane od kritika, ali kada pređete neke granice, onda dođete do toga da se koriste takve reči: državni neprijatelji. I evo, poziva na građanski rat. Dakle, i koliko je sad, da kažemo, opasna ta retorika? Je li to izveštavanje u nekom javnom interesu kao, da kažemo, ratohuškanje? Dobro, mi već te izjave da će biti građanski rat, da smo neprijatelji naroda i tako dalje, to postoji poslednjih 10 godina od kada postoji N1 televizija. To je sad već tačno, evo, 10 godina ovog meseca će biti. Međutim, ono što se sada, kontekst koji se sada razlikuje u odnosu na prethodne godine, jeste da sada, zbog litijumskog pitanja u Srbiji, vlast ima carte blanche. I, mislim, carte blanche od Evropske unije. I na neki način ranije je postojala ta brana da će, budući da je Srbija na evropskom putu, neke institucije iz Brisela reagovati ako su mediji ovde pod prevelikim pritiskom. Pa su postojali i oni godišnji izveštaj, mislim, postoji i dalje, u kojima je vlast dobijala vrlo često dosta loše ocene. Ali sada vidimo da poslednjih meseci, od jula, vlast ima podršku Evropske unije da bi realizovala ono što su zajednički ciljevi i Brisela i Beograda, a to je rudnik litijuma u Jadru. I sada postoji ozbiljna opasnost da će se i ta brana kritike prema vlasti u Srbiji skloniti. Je li od jula sada krenulo, da kažemo, to aktivnije targetiranje svih koji su zaposleni u medijima koji pripadaju United mediji? Od jula? Je li to sada krenulo, da kažem, aktivnije zbog protesta i zbog kasnije? U junu smo imali beogradske izbore. Na tim izborima niko nije pominjao litijum i taj rudnik. Onda smo 20 dana kasnije počeli to. Prvo smo imali onu odluku Ustavnog suda, pa smo imali veliki litijumski samit sa kancelarom Šolcom. I od tada vidimo da su na neki način i Brisel i Berlin i zvanični Beograd na istoj liniji. I onda ste u avgustu imali onu Instagram izjavu predsednika Republike da je Dragan Šolak deo zavere da on bude ubijen. Da predsednik bude ubijen. Dobro, koliko smo videli, odmah 24 sata kasnije je predsednik Vučić spustio loptu. Ali sada opet imamo tvrdnje da su mediji, United medije, državni neprijatelji i slično. Nismo, mi smo samo kritički mediji i mi smo tu da popravimo i vlast i opoziciju koliko možemo. To je naša društvena uloga.
Evo, u nekim neformalnim razgovorima, tako da kažem, često sam dobijao da mi kažu, pa dobro, šta pokušavate vi sad da uradite? Vidite kako udarate na ovu Srbiju, vi hoćete nemir da se izazove i tako dalje. Dakle, čak često ta konotacija se provlači iako se ne radi apsolutno ništa po tom pitanju. I koliko sada može, na primjer, jedan tako neformalni razgovor ili ovi napadi koji dolaze od vlasti da kažemo da obeshrabre u izveštavanju? Pa ne mogu da nas obeshrabre u izveštavanju, ali ono što je opasno to je da svaka takva izjava državnih zvaničnika može da dovede do toga da novinari medija koji su kritički prema vlasti budu meta u nekom delu Srbije. Dakle, to što će u hit tweetu reći predsjednica Narodne skupštine ili savjetnica predsjednika Republike za medije, pa i glavni urednik i vlasnik Informera Dragan Vučićević, može da utiče na to da, na primjer, vaša dopisnica iz Bajine Bašte ili u nekom drugom uglu Srbije ima probleme ili da se suoči sa pretnjama i napadima. To se uostalom i događalo u prošlosti. Mi, novinari koji smo u Beogradu, mi smo na neki način zaštićeniji. I to izgleda kao jedna velika igra, optužbe, pljušte na sve strane, koriste se neprimerene reči, ali u trenutku kada se ode predaleko, negde u nekom delu Srbije neko zaista može da pomisli da je to neprijatelj naroda i da ga treba napasti. Pored toga što, da kažemo, postoje svi ti napadi i usmjeravanje javnosti na to da novinari United Medije, kako u N1, tako i sa Nove, rade sve protiv države, također mi često dobijemo i razne obstrukcije. Tu je bitno da mi probamo da razumemo šta je država. Dakle, neko se ovde izdaje za državu, ali država to smo svi mi. I predsjednica Narodne skupštine je na čelu samo jedne grane vlasti. Predsjednik Republike nije država. On samo predstavlja našu državu u zemlji i u svetu. A mi, novinari, mi smo isto država ili, ako hoćete, u širem smislu društvo. I naš zadatak je da postavljamo pitanje i da dovodimo u sumnju ono što ti predstavnici različitih grana vlasti, pa čak i sudske, rade. Da. I ovde vrlo često mi čujemo šta je država učinila, država radila. Ne, nije, to nije država, to je izvršna vlast. I to moramo da naglasimo uvek. E da, to je naracija koja se često koristi i koja se upravo koristi za, da kažemo, za tu zloupotrebu, posebno kada su ti provladini mediji u pitanju i kada je sve što je moguće da se vidi na nacionalnim frekvencijama. Krenuo sam da kažem za opstrukcije koje često imamo. Iako svi mi pokušavamo da dođemo do nekih informacija i od ljudi koji su u vlasti, to se jako retko, skoro da nikada i ne dešava. Koliko sada to utiče? Vlast se od početka, skoro od početka, od kada je N1 počeo da radi, a kasnije i Nova S, opredelila da se od tih kritičkih medija brani na neki način time što njeni funkcioneri ne daju izjave, odnosno daju izjave na konferencijama za štampu, na zvaničnim događajima, ali ne daju, ne gostuju u intervjuima, ne odazivaju se pozivu za izjave, pojedinačne izjave i tako dalje. Dakle, mislim da je tu reč o taktičkom potezu predsjednika Republike, jer on time smanjuje moguću štetu. Kada bi svi funkcioneri SNS-a davali izjave medijima kao što su N1 ili Nova S, veći bi bio rizik da oni u tim izjavama kažu nešto što bi išlo na štetu vlasti. E pa to, je li bi tu bilo sakrivanje tih informacija? I onda je predsjednik to sveo, predsjednik Vučić je to sveo na to da on daje izjave, dakle kontroliše štetu. On uvek odgovara na pitanja na svim forumima i na svim konferencijama za štampu, tu nema problema, ali ne želi da gostuje. I isto tako, ograničen je broj ljudi, nije baš samo on, ali ograničen je broj ljudi koji odgovaraju na pitanja, koji se uopšte pojavljuju na konferencijama za štampu. I jedna od tih osoba je takođe i predsjednica
Narodne skupštine. Dakle, ona ima tu dozvolu da odgovara na pitanja i još ima nekoliko ljudi. Ostali se sklanjaju i ne odazivaju se pozivima i ne odgovaraju na pitanja. Da, i to ne ide samo, da kažemo, tih jakih i velikih funkcionera, već to dolazi i do komunalnih preduzeća, do Zoološkog vrta, do raznih nekih institucija koje su, opet, da kažemo, na nekom nižem nivou, znaju, gde ne možemo jednostavno da dođemo do svega. Svi znaju da postoji ta vrsta zabrane, neformalne zabrane, i ćute na naše pozive. E sad, evo, ja sam imao sreće da u jednoj dokumentarnoj priči koju sam skoro, koju sam nedavno radio, svi akteri iz vlasti su mi odgovorili, istina, pisanim putem, ali su dali detaljne odgovore na taj način i na tome sam im zahvalan. Da li je to upravo ovaj dokumentarni film koji treba večeras da izađe, dakle, čuvar formule našeg doba? Čuvar formule našeg vremena. Vremena, dobro. I nije dokumentarni film, to bi bilo pretenciozno. Dobro. Reč je o jednoj televizijskoj emisiji koja traje pola sata i govori o čoveku koji je već 11 godina na čelu našeg direktorata za radijacionu i nuklearnu bezbednost. Odnosno, ajde da budem precizan, to se zvalo agencija ranije, ali umeđu vremenu promenjena u direktora. Dakle, to je krovna institucija koja vodi računa o našoj nuklearnoj bezbednosti. Dakle, kao što je REM za medije, tako je ovo telo zaduženo, regulatorno telo zaduženo za nuklearnu bezbednost. I došli smo do podataka da je taj čovek koji je na čelu tog tela, Slađan Velinov, završio jedan malo poznati fakultet koji se selio iz Novog Sada u Trstenik i tako dalje, i da je u jednom trenutku on čak oglasio svoju diplomu nevažećom, odnosno formalno mu je fakultet oglasio diplomu nevažećom. A on je diplomirao 2011. godine, u 47. godini života, a manje od dve godine kasnije došao na čelo nuklearnog direktorata, gde rade nuklearni fizičari, inženjeri elektrotehnike, uglavnom ljudi sa prirodnih fakulteta, ali sa vrhunskih prirodnih fakulteta, i to su najobrazovaniji ljudi koje mi verovatno imamo, možete zamisliti ko radi u nuklearnim naukama, jel? Da. I za direktora, za šefa im je postavljen Slađan Velinov, koji je sa tom pozadinom, sa tom biografijom, došao 2013. u direktorat i od tada, odnosno u agenciju, pardon, i od tada on pliva. Da. Evo, i priča prati to njegovo plivanje kroz nuklearni direktorat. Dakle, on je završio fakultet za obrazovanje diplomiranih pravnika i diplomiranih ekonomista za rukovodeće kadrove. To je bilo pre svega... Tako se zove, to je formalno ime fakulteta koje je umeđu vremenu promenjeno. U Novom Sadu. I on je, verovatno, pošto je diplomirao na fakultetu za rukovodeće kadrove... Postao rukovodilec. Ali kud baš u nuklearnoj oblasti. Možda je postala mogućnost da ga stave negde drugde. Tako da, eto, to je priča i veoma je zanimljiva, zato što razvoj je takav da kada on shvata da ne može po zakonu o državnim agencijama da ostane na tom mestu, onda se nalazi rešenje i Maja Gojković, koja je inače predsednica odbora te agencije, kasnije direktorata, i stvorili su situaciju gde je Maja Gojković u vreme dok je bila predsednica Narodne skupštine predložila izmenu zakona, i onda je, da bi se ukinuta agencija, osnovan je direktorat, jer u direktoratu ne postoje ti neki uslovi koji su postali za agencije, ko može, a ko ne može da bude na čelu tog tela. Dakle, ovde ipak postoji, da kažemo, jedna politička pozadina čitave priče. Da, da. S obzirom na to da je uključena Maja Gojković. Maja Gojković nam je detaljno odgovorila na naša pitanja i, kao što sam rekao, na tome sam joj zahvalan. Je li potvrdila tu priču? Da, ona je potvrdila da je reč o toj, da je upoznata koju diplomu ima gospodin Velinov.
Ona je, sad, pošto je tu postojao sporni moment oglašavanja te diplome nevažećom i dobijanja nove diplome, jer kada se u maju dogodio novi konkurs za direktora direktorata, jedan od kandidata je postavio to pitanje i očigledno imao neke dokaze da je diploma sporna. Reagovala je prosvetna inspekcija i ustanovila da je diploma izdata na pogrešnom obrascu. Dakle, to bi značilo šta? Pa, nije lažna diploma, nego jednostavno, pošto je fakultet menjao ime i programi su se menjali, nešto tu formalno nije bilo ispravno. I onda je Slađan Vilinov oglasio svoju diplomu nevažećom, a umeđu vremenu mu je očigledno fakultet izdao novu diplomu. Isti fakultet na kom je bio, je li tako? Pa, da li sada je to fakultet koji je promenio ime umeđu vremenu? Promenio je čak i članstvo u univerzitetu. Promenio je dva puta sedište. Selio se iz Novog Sada u Trstenik, pa se taj fakultet iz Trstenika preselio onda za Beograd, mada još ima u Trsteniku jednu jedinicu. I on je dobio tu novu diplomu i sa novom diplomom je u julu ponovo izabran za direktora direktorata. Maja Gojković nam je u odgovoru napisala da je on na usmenom tom predstavljanju svog programa i rada ostavio bolji utisak od drugog kandidata. A drugi kandidat je bio osoba koja nije htela da govori za našu emisiju, koja se nije ni žalila. On je bio stručan. Pa on je, koliko sam ja sad uspeo da istražim, završio elektrotehnički fakultet. I poslednjih 10 godina je ta osoba zadužena u nuklearnim objektima Srbije za bezbednost. Dakle, očigledno, čini mi se da jeste to stručna osoba. Da. Nije spor. Ali Maja Gojković piše u odgovoru N1 da je na razgovoru, na obrazlaganju programa, Slađan Vilinov ostavio daleko bolji utisak. I eto, to je... I to je jedini razlog da... E sad, ono što naši sagovornici, a sagovornici su nam jedan nuklearni fizičar, jedna stručnjakinja za načelnica radiologije nekada u institutu Vinča, tu je Miloš Vako, bivši pomoćnik ministra prosvete za kvalitet obrazovanja. Ima tu još nekoliko, dakle, sagovornika, Miodrag Kapor, stručnjak za energetiku. Dakle, ono što oni nama objašnjavaju, to je da se sve to događa u predvečerje najave da će Srbija graditi nuklearnu elektranu. Jel to znači da će sada i Vilinov biti na čelu ili tu negde u vrhu? To znači u vrhu. Dakle, to znači da ako Srbija u narednih 5 godina uđe u proces izgradnje nuklearne elektrane sa Francuskom, sa Sjedinjenim Državama ili sa nekim trećim, svejedno, to znači da će čovek koji je završio fakultet za rukovodeće kadrove, obrazovanje pravnika i ekonomista za rukovodeće kadrove, potpisati sva dokumenta i sve prateće odluke koje se odnose na izgradnju nuklearne elektrane. Šta to znači? Kako bi to moglo da utiče na... Pa, meni su ljudi iz Instituta Vinča rekli da ne brinemo, da iza toga će naravno stajati pravi nuklearni inženjeri. Ali treba razmisliti, pošto su standardi Međunarodne atomske agencije, da te takve institucije vode ljudi iz prirodnih nauka svuda u svetu. Da li je reč o državnim agencijama, direktoratima, kako se već u kojoj zemlji zove, ali svuda su na čelu ljudi koji su iz te struke. Znači, u Bugarskoj nuklearnu agenciju vodi čovek koji je celu karijeru proveo u Kozloduju pored nuklearnog reaktora. Dakle, nije diplomirao u 1947. godini. U Mađarskoj takođe jesu članovi partije Fides, ali su obrazovani na tehničkom fakultetu. Pa dobro, evo sada ako kažemo, on je dakle 2011. završio taj fakultet, 2013. postao direktor. VD direktor, a 2024. jel možemo da kažemo da je umeđu vremena stekao neka konkretna iskustva koja bi ga... E sad vidite, sad to je možda jedna sporedna priča, nisam stigao da ispričam u tom dokumentarcu. I žao mi je što gospodin Vilinov nije hteo da govori, zaista mi je žao, što je samo poslao, on je takođe odgovorio detaljno i potvrdio je to da je on završio taj fakultet. Tvrdi da ima dobre rezultate
i da je trebalo da ga pitamo za rezultate koje je postigo, da su čak sad evo krajem oktobra ima jednu veliku konferenciju koju direktorat organizuje, koju nije bilo lako napraviti, pozvati sve te ljude u Beograd. Ljudi kažu da je on jedan izuzetno dobar govornik i neko ko ostavlja utisak ozbiljnog čoveka. Ja, to su mi rekli sagovornici iz instituta Vinča. To je jako zanimljivo. Mene čak malo podsjeća ta priča cela na ovaj film Uhvati me ako možeš. Izvinjavam se. Jel sada možemo da kažemo da nekako se čitava ta priča o tome ko sedi recimo u ministarstvima preslikava na to ko sedi u tim nekim drugim institucijama? Da ljudi koji konkretno nisu specijalno obrazovani za određene sfere poslovanja da se stavljaju na određene mesta. Čini mi se da taj problem diploma kod nas više nije tabu priča. Ova priča, između ostalog, otvara i pitanje brojnih diploma i govori o tome da je u poslednjih, znači od 2005. godine, 2006. kada je usvojen novi zakon i kada smo prešli na čuvenu Bolonju, naštancano, kako kaže jedan od sagovornika, a vrlo je upućen, 20.000 različitih diploma koje nisu lažne diplome, one su verodostojne javne isprave, svako na osnovu njih može da se zaposli na određenim mestima, a zapravo se iza tih diploma kriju na brzinu završeni fakulteti, fakulteti gde nije, diplome gde nije jasno kako su ispiti položeni i slično. I jedan od sagovornika u našoj emisiji upućuje na slučaj direktora EPS-a, Milorada Grčića. Pa, je li sad ovo znači da ćemo mi zapravo imati Grčića koji treba da napravi nuklearku? Pa, evo sad, ja to i kažem na kraju. Na potezu su vlada Srbije i odgovarajuće institucije. Da ne kažem i predsednik, jer on nije među tim institucijama, ali verovatno je i on na potezu. Dakle, oni treba da vide šta će sa tim da rade, jer sagovornici podsjećaju na taj slučaj Milorada Grčića i nestručnog upravljanja EPS-om. Grčić je takođe završio jedan privatni fakultet u kasnoj dobi i postao je VD direktora EPS-a i bio je to niz godina i znamo kako se završilo. Petre, hvala ti mnogo što si govorio za Probudi se ovog jutra i samo još jednom da kažemo, čuvar formule našeg vremena. Čuvar formule našeg vremena, popodne, odnosno ajde večeras, odmah posle dana uživo, dakle malo posle 18 sati na N1. Eto, imat ćete prilike da pogledate upravo taj film. Petre, hvala ti mnogo što si bio naš gost, bio je to Petar Gajić sa televizije N1.